sve te osnovne stvari mislim da ćemo graditi u naš sporazum. S druge strane, Beograd će vrlo jasno, vođen od strane te dve stranke uz manjinsku podršku LDP-a, zadržati taj evropski kurs kao što ga danas ima i vlada Republike Srbije, koja je to u ovih 3 nedelje ili malo više koliko funkcioniše vrlo jasno pokazala. Ja očekujem da Liberalno-demokratska partija uradi ono što sam već više puta javno i pohvalio i zahvalio se, a to je da se neki viši interes, ovog puta interes Beograđana i te naše evropske priče stavi iznad nekog samostranačkog interesa, da će glasiti za manjinsku podršku, a sa svoje strane mogu da vam kažem da sasvim sigurno Liberalno-demokratska partija i mi moramo da nađemo mehanizam kako će ta stranka kontrolisati sve što se dešava u gradu, imati uticaja na to, kako ne bi njeni odbornici bili samo mašina za dizanje ruku i glasanje, već i aktivni učesnici u ovoj gradskoj priči. Znate da je deo i mog programa bio najmanje 50% nestranačkih ljudi na pozicijama vodećih gradskih preduzeća. Otvoreni smo tu za sve kandidate, birat ćemo ih kroz javne konkurse i doći do najboljih ljudi koji to mogu da rade. To što je neko bio predsednik opštinskog odbora bilo koje stranke nije dovoljno, ni dovoljan ni potreban uslov da bi mogao da vodi sistem od nekoliko hiljada ili stotina ljudi. I to će biti princip od koga ja nikad neću odstupiti.